maske rasprostranjen je rekvizit u narodnim obredima, naročito u zimskom ciklusu i početkom proleća, a verovao se da pomoću nje maskirani oslobađa svoje ličnosti i dobija magijsku moć u doba kada sunce treba da pobedi surovu zimu. Posebno mesto u običajima maskiranja imali su ophodi, a prerušavanje u oči uskršnjeg posta je bilo poznato kod većine etničkih zajednica u Vojvodini. Muzej Vojvodine 28. put za redom organizuje maškaradu u cilju negovanja ove nematerijalne kulturne baštine. Oživeli smo naš karneval, odnosno našu maškaradu Bele poklade, najavljujući veliki uskršnji post koji kreće od ponedeljka i nadamo se da ćemo oterati zimu i prizvati proleće i razveseliti sugrađane. Učesnici povorki su bila deca preškolske ustanove radosnog detinjstva, privatnih vrtića i osnovnih i srednjih škola, brojna kulturno-umetnička društva, udruženja građana, a mogli su učestvovati svi drugi zainteresovani građani i grupe. Maske su za razliku od pređašnjih tradicionalnih vremenom postajale sve raznovrsnije i modernije. Ja sam se maskirala u karatistu. Ja sam se maskirala u doktoricu. Meni se mnogo lepo čini, ima mnogo lepih kostima. Mnogo je različitih kostima i jako mi je lepo. Pa baš mi je zanimljivo i jako zabavno. Šta ti se najviše dopada? Pa zato što puno šetamo. Ja! I zato što nismo u školi i ne učimo. Ti si ninja, ti si... Ne, mi smo kriminalci. Nakon defilea kroz Dunavsku, Zmajovinu, ovdje ćemo imati jednu malu animaciju, a potom ćemo se uputiti ka Salepli u Dunavskom parku, gde će deca dobiti nagrade. Kakve nagrade će? Pa, nagrade su u formi pehara. Za sve grupne nagrade. Periode pokladnih povorki u svetu često nazivaju petim godišnjim dobom, kada je sve dozvoljeno. Nakon buke i veselja obično dolazi period smirenja, post, a kod katolika doba korizme. Novi Sad će nastaviti tradiciju maškarade i kao i prethodnih godina zajedno sa najmlađima na najlepši način prizivati leto.